од ваша перспектива, што мислите за политичката криза во Македонија и за шарената револуција во таа насока, меѓутоа и како би го оцениле структурното наследство? Дали тоа постои воопшто? Па, као прво бих тела нагласите како ми баш не е јасно зашто се користи тај термин политичка криза, будучи да мислам да е то нешто пуно озбилније од тога. Е то една врло дубока криза друштва, саме улоге државе, саме улоге организација живота во Македонији. Тешко ми о тоа причам, мисля, че се пребацам на друга два питања, sorry. Starting again. Мисля да се у ствари највише ради о питању структурално насилја, које се одражава кроз ауторитарни режим и одражава се također кроз чиницу да свих ових година није било у ствари суислог револта, суислог отпора. Оно што ме прилично зачудило, слушајучи људе како говоре о томе што се догађало задњих 10 година, је чиница да постои дубоко усађен страх. Дакле, очито се ради о некаквој трауми која је проузрочила дубоку анксиозност у становништву. Ови сви страхови око тога дали је окей бити на неки начин асоцииран са, рецимо, организацијама цивилног друштва, да ли је у реду уопће заступати одређене ставове, очито проистичу из насиља ВМРО ДПМНЕ-а, које се с једне стране приказује као питање лојалности држави и нацији, а које у ствари једно врло јасно економско насиље, нека врста владавине кроз сиромаштво, које се контролира уводђењем фашистичких идеологија. Оно што је мени ужасно занимљиво у томе на који начин шарена револуција се одупире томе, је управо то некакво разумјевање потребе за неком врстом колективног излечења душевне ситуације народа у Македонији. Сама чиненица да се ради о томе да они није толико на то што се ради о хумору и о том приступу, него е више ствар у томе да они помажу на неки начин пружањем примера постојања могућности агенције обичног човека, да постоји могућност да било кога да се на неки начин политички субјективизира, тако да се страх ставља са стране, а храбро се истиће у први план. И по мене то један од најбољих примера борбе против тог структуралног насиља, које се проводи, мислим, не само уопће у Македонији, да се разумимо, мислим, то је тренутно глобални проблем. То је проблем и у Хрватској, то је ужасан проблем у Босни и Херцеговини, то је проблем у Британији, приличан проблем. Мислим, тамо имамо сада један позитиван пример. Након што је Джереми Корбин дошао на чело лабурističке странке, постоји један друштвени покрет, међутим, он, наравно, није још довољно омасовљен и без обзира на његово постојање, још увек такође имамо травму која није толико јасно изражена као што је у Македонији, али постоји и тамо.